Pa kad smo kod Irske, irski viski, da li to nešto vredi, da li ne vredi, mi to ne znamo, ali znamo šta vredi. Ovde se nama čovek koji je uložio, tako je Makiviću, molim te malo, ne, kasnije ćemo kada pade prvi sneg, ali molim te sada za prostor neka za rakiju pesma, za pečenje rakije, molim te. Jer ovde se nama legenda jakih alkoholnih pića, profesor doktor Ninoslav Nikićević, čovek koji je digao, čovek koji je digao, opa, peče čiče rakiju, ali na naučnoj bazi, uz knjigu tešku, koliko profesore, godine su trebale ovo da se napravi, ovo je biblija jakih alkoholnih pića u Srbiji. Hvala Uroše na pozivu. 3 kg i 350 grama je teška. Alo, Vera. 132 strane. Za ginekologa, šta je da u porodilište. Ali, malo se šalimo, znači, porodilište je stvorilo knjigu koja je prva takva za 30 godina u svetu. Jeste, u poslednjih 30-35 godina nije se pojavila u svetu knjiga ovakvog enciklopedijskog, da kažem, sadržaja. Kažem, mi je osma naučna knjiga. Ali niste prostrali najveća, kapitalno izdanje. Sažeto silni naučni radovi, sažete silne stvari. Znači, ovo je ipak vrhunac onoga što ste vi pravili što se tiče izdavaštva i nauke. Može se tako reći. U stvari, to je u neku ruku nastavak knjige Tehnologije i jaka alkoholnih pića, pete knjige Zvaničnog univerzitetskog udžbenika, samo tu nema proizvodnja rafinisanog etanola, proizvodnja sirćeta. Ima jedan poseban deo, neki moj intervju u poslednje 30-35 godina. I Alkoteka, znači, sa mnog brojnih ocenjivanja u poslednjih 30-35 godina, omaž kolegama, nažalost, neki od njih nisu ni živi, tako da verujem ko bude gotovo tih kolege, će biti oduševljeni tim zadnjim delom. Ja ću otvoriti ovu knjigu, ovo je kapitalno izdanje. Celofanirana, kako bi rekli. To je sve, to su tehničke, ono što je mnogo bitno od tih tehničkih detalja, to je sadržaj knjige. Znači, ja ne želim da vas pitam, ko zna koliko ste vi godina, vi ste u suštini ceo život uložili u ovo. Pa moglo bi se tako reći. U vaš projekat, tako reći. I u knjigu i to. Šta je to? Neko bi rekao, šta je čovek pisao o preko 1000 strana, 3,5 kila teška knjiga, ilustrovana bogato, šta je to toliko u našoj rakiji, šta je to toliko u alkoholnim pićima, šta je sve obuhvaćeno, čega sve ima u knjizi? Znate šta, podeljene u nekoliko segmenata, uvodni deo, istorijat jakih alkoholnih pića, pogodni za proizvodnju jakih alkoholnih pića, primarna proizvodnja svih jakih alkoholnih pića koje se proizvode na ovoj planeti, voćnih rakija, grožđenih rakija, žestokih alkoholnih pića, likera, teorija destilacije, rektifikacije, zatim tu je period starenja, sazrevanja u hrastovim buradima, mane jakih alkoholnih pića, vezano, jedan poglavlje vrlo važno, vezano za senzoriku, odnosno kako se ocenjuju jaka alkoholna pića, i jedan poseban deo koji će mnogi koji budu nabavili, kupili knjigu, interesovati i veoma će ih to zaintrigirati, to ja sam nazvao to alkoholna sveznalica. Znači, praktične stvari kada neko hoće da peče rakiju, znači, i kad nešto mu zataje ili mu nije jasno, da ne bi mene uvek zvao, nalazi se u toj knjizi. Sjajno, profesor, ali kako ste vi našli balans između nauke i onoga, svako kod nas misli da može da peče rakiju. Znaju ljudi, ima ljudi koji umeju. Ali vi ste to digli na jedan viši nivo. Pojam rakije u Srbiji, imate mnogo ovde naučnih stvari. Ne znam koliko će to ljudima svima da bude razumljivo. Većina je razumljiva, recimo ravnoteža između tečne i parne faze alkohola. Pa onda imate teorijske osnove destilacije i rektifikacije. Pa onda vidite samo koliko različitih hemijskih formula, različitih alkohola ste vi ovde stavili. Nije samo alkohol, samo etil alkohol. Alkohola ima desetine vrsta alkohola. Kako da ne, moglo bi se reći da je to jedna sublimacija i nauke i teorije i prakse i tehnologije, svega i svačega. Sastav voća i potencijalni sadržaj metanola u rakiji. Vi od voća krenete i zaključite zašto možda ima metanola u rakiji. Tako je, jer metil alkohol je štetan i mi se trudimo da tehnološkim postupkom proizvodnje i čitavim tehnološkim procesom proizvodnje ga svedemo da ga uvedemo u zakonsku regulativu kako ne bi došlo do normalno nekih tragičnih posledica, postaje ako izađe iz tih okvira, normalno. Kažem, knjiga je vrlo interesantna, dopreće se svima, bogato ilustrovana, sva je, znači, tvrd je povez, A4 format, mislim, nije uopšte važno da li je knjiga debela 2000, 3000, 5000 strana ili 50. Bitno je šta je napisano u knjizi, a nadam se, kažem, da je knjiga odgovorila svima. Ali poenta je cijela, vi prodajete ovu knjigu, malo ljudi to možda zna, ali ste vi veoma, vi ste zvezda u Sloveniji.
u Hrvatskoj, oni vas tamo zovu, videte na predavanja, član ste komisije tamo mnogih, u Hrvatskoj vas zovu vrlo često za rakiju, ja, pogotovo. Ja da u Sloveniji i Hrvatskoj redovno. Jedan član i oni su jedva čekali ovu knjigu da izađe, je li tako? Jeste, to je knjigu, već, čim su doznali da... Pola tiraža već poručeno. Svi proizvođači u bivšoj Jugoslaviji, čak i naši ljudi koji žive u Austriji, da. Nemačkoj, Švajcarskoj, Australiji, Kanadi, da, evo stvarno. Pišu mi, ne, ta knjiga će se naći u Kongresnoj biblioteci u Vašingtonu. To ćemo tek posle da pričamo da li naši tako zaista u inostranstvu peku rakiju i kako to rade profesore, ali vama svaka čast, čestitke pre svega na ovome, jer ovo ipak kapitalno izdanje vezano ne ni za vas lično, nego za Srbiju, tako reći, da je neko ovako nešto napravio i nek se vidi ko najviše zna o rakiji, a ima tu raznih ovako obstrojitisanja i sličnog. Ali pošto gledaci, idemo, vraćamo se evo uz ove divne tonove našeg dragog orkestra, ovih sjajnih ljudi iza nas, vrlo brzo i muzika i mnogo što šta drugo, a sad idemo na malo i kulture i tradicije Kalenička četvrt. Mi se nalazimo ovde u faktički centru Vračara, srcu Vračara. Ako je Vračar srce Beograda i srce, što kaže, Srbije, centra